Dragi moji, u ovom receptu delim sa vama jedan od najlepših kolača po receptu moje bake iz one njene stare sveske iz 1960. Potrebno vam je 5 jaja i najpre odvojite 5 belanaca pa jako čvrsto umutite sneg od ovih 5 belanaca, mutite par minuta dok ne postane ovako čvrsto. Zatim uzmite margarin ili puter, šta koristite, pa izmerite 100 grama, bilo bi dobro da je otopljen ovako na sobnoj temperaturi. Zatim dodajte 100 grama kristal šećera, 100 grama mlevenih oraha, pa u ovu smesu dodajte i 100 grama brašna tip 500 za kolače. Možete dodati i jednu malu kašikicu praška za pecivo, pa u tu smesu dodati i umućena belanca. Zatim uzmite mikser i na nekoj srednjoj jačini sve ove sastojke dobro promešajte. Vidjet ćete kako treba da izgleda ova krema. Ovo je jedan od jednostavnih, veoma ukusnih starinskih kolača. Kada ste dobro umutili kremu, evo ja ću vam sada prikazati njenu gustinu. Dosta je kremasta i čvrsta, fina krema. Jako lepo miriše. I ovo je jedan od top 3 mojih omiljenih kolača što se tiče bakinih recepata. Sada sam pripremila tepsiju dimenzija 20x30 cm. Obložila je papirom za pečenje i ulićemo koru koju smo spremili, odnosno kremu za koru. Dobro i ravnomerno rasporedite da bude jednako sa svih strana. Kada sam počela sa pripremom kolača, ja sam svoju rernu uključila na 180 stepeni da se jako dobro zagreje i sada ćemo odneti da se ova kora tek zapeče. U preostalih 5 belanaca dodajte 100 grama kristal šećera, pa uzmite mikser i jako dobro umutite ovu smesu dok se sav šećer dobro ne rastopi i dok smesa ne postane svetlo žuta, ovako kao moja. Kada ste to uradili, već je prošlo kod mene nekakvih 10 minuta, kada se ova kora tek zapeče, znači tek kad se stvori taj gornji sloj kore, izvadite iz rerne, kod mene je prošlo 10 minuta i sada ćemo da prelijemo i ovu kremu od žumanaca. Dobro i ravnomerno rasporedite, a rernu smanjite na 100 stepeni. Dok ovo pripremate, pa odnesite da se sada kolač suši u rerni. Za to vrijeme spremit ćemo fil. Treba nam 100 grama mlevenih oraha, 100 grama kristal šećera i ja ću dodati 4 štangle od 80 grama čokolade. Možete dodati i 3 štangle, to je opcionalno. I dodajte 50 ml mlijeka. Pa odnesite na ringlu koju ćete zagrejati na srednju temperaturu i polako otopiti sve ove sastojke. Treba da dobijete jako gust fil, ovu kremu. Kada se šećer rastopi, fil je spreman da ga premažemo preko kolača. Kolač sam pekla još nekakvih 35 minuta na 100 stepeni. Kada vam se ovako uhvati korica, on je gotov. Molim vas, pratite, ovo je najvažniji deo. Sada premažite fil i možete odgore poslati sa malo mlevenih oraha po želji, tako ide po receptu. I najbolje je ovako da koristite papir za pečenje jer je najlakše. Jako lepo se seče i najvažniji deo je zapravo pečenje, tako da bih jako voljela da vodite računa o tome. Nemojte da rerna bude na više od 100 stepeni jer ovaj kolač u ovom drugom delu treba da se suši i treba da dobijete tako prhku koricu i da se on ravnomerno svuda ispeče i da bude jako mekan. A ujedno i izuzetno hrskav, zato molim vas obratite pažnju prilikom pečenja jer bih jako voljela da i vama uspe. Ovaj kolač je toliko ukusan, ja vam zaista ne mogu opisati. Znate, već na kanalu sam pravila London kocke štangle, kako zove po bakinom receptu iz 1960. Ovo je također jedan recept od
bake jednako star, jednako ukusan. Ja vam ga od srca preporučujem. Sastojci su apsolutno provereni jer ja uvek od tih starinskih recepata volim da pratim taj iz bakine sveske u kojoj je ona pisala i onda znam da nikad neću pogrešiti. Tako da vam zaista predlažem da obavezno isprobate nešto ovako ukusno. U njenom receptu se ovaj kolač zove šarene štangle. Ne znam kako ga vi zovete ako ste ga ikada pravili. U ovom videu pokazat ću vam svoj omiljeni kolač iz detinjstva po bakinom receptu iz 1960. verovali ili ne. Za početak treba će mi 150 g putera, zatim dodajem 150 g brašna, prstohvat soli i treba će mi i 2 žumanceta. Pokazala sam vam na samom početku da koristim ovaj dijamantov puter, međutim nisam imala dovoljno pa sam dodala još malo i margarina. Kao što vidite, parola snađite se, tako možete i vi, zaista ne možete pogrešiti. Sada ćemo sve dobro da zamesimo. Ja sam dodala još 70 g šećera. I prvo, već kao što znate, ja uvijek prvo mešam sa špatulom, tako ću i ovog puta, a sada ću zamesiti i ručno. Mešajte ovako dobro, mesite rukama. Ako vam se slučajno previše lepi, dodajte vrlo malo brašna, ali testo treba da bude ovako mekše. Sada uzmite jedan pleh, ja ovdje imam pleh dimenzije 20x30, sa malo margarina sam ga premazala i sada ću da razvučem ovo testo, vidjet ćete kako je mekano. Ovo je meni jako drag recept zato što je jako star, još ga je pripremala moja baka kada je bila devojka i ja imam pisani recept, vidite, u ovoj staroj knjizi još iz 60. godina, tako da je mom srcu stvarno jako drag. Sada će mi trebati i pekmez od kajsija, par kašika, to nema neke mere, jednostavno da lepo sve možete da premažete preko ove kore, nemojte štedjeti, onako premažite lepo ovako. Zatim u jedan lončić otopite 3 štangle čokolade, a sada uzmite jednu drugu posudu i ovako odvojite prvo 3 žumanceta. Pratim apsolutno recept koji je pisala moja baka i zaista ne mogu pogrešiti, a nećete ni vi pogrešiti ako pravite na ovaj način. 3 belanceta dobro penasto umutite. Ako vam se ne da umutite penasto, dodajte vrlo malo šećera i bit će ovako čvrst sneg, to je mali trik. Sada ćemo, kada je čokolada otopljena, da je dodamo u ova žumanca, te 3 štangle topljene čokolade, zatim i pola čaše mleka, to je 100 ml mleka, treba će nam i 200 g mlevenih oraha, dodajte i to u posudu i 200 g šećera, zatim dodajem i ulupan sneg od belanaca također u ovu posudu i za kraj će mi trebati pola limuna. Ja ovdje imam jako mali limun pa ću onda malo više od pola preseći, vidjet ćete kako vama najviše odgovara. I onda ćemo i ovaj sok od limuna dodati u ovu posudu i sve ćemo dobro da promešamo. Ja koristim mikser na najmanjoj jačini da sve lepo može da se ovako sjedini i izmeša. Onu koru koju smo premazali sa kajsijama sada ćemo da stavimo na pečenje na 200 stepeni 5 do 7 minuta. Ja ću sada sve ovako dobro da promešam. Pogledajte kako je dobra ova smesa. Evo ga, kora je pekla znači se 7 minuta i sada ćemo preko nje da ovaj fil prebacimo. Tako ide po originalnom receptu moje bake, ja neću ništa da mijenjam jer je zaista fantastičan. Pravi se godinama u našoj kući, to je starinski kolač, ali veoma brz, kao što je i ova mala brza kuhinjica.
I ovaj kolač sada ide na pečenje na 200 stepeni, nekih 25 minuta, a onda ću da pospem ovako sa mlevenim orasima i da nastavim da pečem još nekih 10 minuta. Također na 200 stepeni, što je znači ukupno nekih 35 do 40 minuta, toliko je potrebno da se kolač jako lepo ispeče i još plus onih 7 minuta, znači otprilike nekih 50 minuta sve ukupno je vreme pečenja. Naravno, to zavisi i od vaše rerne. Morate pratiti, vodite računa, znači nemojte ni da vam pregori, a nemojte ni da vam bude živ. Vidite kako treba da izgleda, sočan, ukusan, zaista izuzetan kolač, jako lep, ja ga obožavam. Ovaj spoj ukusa ne mogu vam opisati, prosto morate probati. Ovo je znači recept, opet ću još jednom ponoviti, od moje bake koja je pripremala kada je bila devojka. I eto, mi smo preuzeli taj recept, moja mama ga je meni pravila i evo ja sam ga naučila kroz vreme i evo od srca sada i ja vama preporučujem da isprobate. Nadam se da će vam se dopasti, pišite mi u komentarima kako vam se čini. Da li biste voljeli još ovako starinskih recepata? Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!